Pozdrav ljudi, Barak Bahar više nije trener Crvene zvezde. Vladan Milojević će sutra biti promovisan u novog šefa stručnog štaba najtrofejnijeg srpskog kluba, pa ćemo danas pričati malo o jednom, o drugom treneru. Dotaći ćemo se konferencije za medije koju je održao Terzić, šta je tu rekao, da protumačimo neke njegove reči, da vidimo otkud toliko kontradikcija i da damo odgovor na najbitnije pitanje. Zašto Terzić menja Bahara? Ukoliko ste prvi put ovde, kliknuli ste na ovaj klip, zanima vas srpski fudbal, tako da nema razloga da ne kliknete subscribe i da zajedno pratimo naš fudbal. Vi koji ste dugo tu, mislim da manje više znam vaše mišljenje, ali ajde da vas pitam još jednom, da li je Bahar zaslužio otkaz i da li je Milojević najbolje rešenje? Ajde da krenemo od Baraka Bahara i od njegove statistike. Što se tiče Crvene zvezde, 27 utakmica, 17 pobjeda, 2 nerešene, 8 poraza, od toga 3 poraza u nacionalnom prvenstvu, nešto što verovatno nije smelo se dogodi. Vidimo kakav je učinak u Evropi. Ono što je suština, ako pogledamo njegovu karijeru, osvajao 1.91 bod po utakmici, odnosno 2.08, i sada sa zvezdom 1.98. Zašto gledamo ovu statistiku? Zato što ćemo isto to pogledati i za Vladana Milojevića, koji dolazi u Crvenu zvezdu. On je u Crvenoj zvezdi osvajao 2.32 boda po utakmici, 149 utakmica, možemo da kažemo veoma, veoma dobar učinak Milojevića. Međutim, vidimo da kasnije taj broj bodova po prosečno po utakmici znatno padao, što možemo da zaključimo da nije baš on imao neku, da kažemo, odličnu karijeru nakon Crvene zvezde, ali o tome nešto kasnije. Ono što je možda i najbitnije da sada pročešljamo jeste šta je to Terzić izjavio, koje je pitanje dobio, jer na osnovu toga možemo na kraju da dođemo do zaključka da li je ovo trebalo da se desi ili ne. Ono što je Terza na početku rekao jeste da svakako on preuzima odgovornost na sebe, on je doveo Bahara, on je odgovoran što je došao i naravno više puta je kasnije i ponovio da isto kao što preuzima krivicu, tako uzima i zasluge za sebe, da sve što je uradio, da je to njegova zasluga. Neću sad ulaziti u to, nije ni toliko bitno. Ono što je još naglasio jeste taj ugovor. Dosta vas je pisalo, ja ovo će da bude skupo i ja također mislim da će to biti skupo, međutim Terza nas uverava da ugovor je takav da će Bahar biti plaćen dok ne pronađe novi angažman. E sada šta to znači? On može da nađe sutra novi angažman i da kaže ok, odričem se tih para, idem u drugi klub, a može komotno da sedi još 2,5 godine, da ne radi ništa i da prima uredno platu od Crvene zvezde. Ono što je još Terzić istakao jeste da je on dobar čovek, da su se i na početku razumeli oko nekih stvari i da jednostavno sam Bahar neće da uzima pare za nešto što nije zaradio. Znači, on nije u fazonu, ej sad sedeću, uzimaću pare i baš me briga, nego će prosto imati taj, da kažemo, šmekerski dogovor i verovatno pronaći brzo klub i odreći se para, jer nemojte me držati za reč, ne znam kako pravno stoji, ne znam kakvi su ugovori, on u svakom slučaju može da traži taj novac preko suda. Ono što je tu meni još jako bitno jeste da je se Terzić osvrnuo na sam dogovor, rekavši da je i Bahar se sada složio da je možda dobar moment da se rastanu, jer lepo mu je rekao Terzić i na početku, sve mogu da ti pružim, ali vreme ne mogu. I sam Bahar je bio svestan da neće imati puno vremena, što je zaista veliko čudo, jer si ušao u jedan novi projekat. Terzić je više puta na toj konferenciji za medije ponavljao reči poput dugoročni projekat, sistem, radimo već godinama, doveo je takvog trenera, poslije ćemo se osvrnuti i šta mu je sve dao, a onda nije hteo da ga ispoštuje, tako reći. Nije hteo da stani za njega, a o tome ćemo pričati i nešto kasnije. Takođe se pričalo o tome da je i sam Bahar bio svestan da su pred njim nerealne ambicije. Pazite samo koje termine Terzić koristi. Da se razumemo, ni ovo ni atak na Terzića, niti branjenje Bahara, ali pazite, nerealne
nerealna očekivanja. Znači, znalo se da su to nerealna očekivanja, ali prosto moralo je da bude tako. Terzić je spomenuo da je pre mesec dana imao prvi ozbiljan razgovor sa svojim trenerom, gde su pričali tada da jednostavno sa ovako skupim timom drugo mesto je veliki neuspeh. I kada je Terzić rekao da nisu ispunjeni ciljevi, dva glavno, aj kažemo tri cilja je u stvari Bahar imao na početku sezone. Prvi je da se osvoji titula, drugi je da se izađe iz grupne faze Lige šampiona, gde je Terzić rekao da se očekivalo 4 boda da se uzme, ajde 3, ali 4 da kažemo da je bio neki cilj. I treći cilj je bio afirmacija mladih igrača. Ovaj treći cilj je ostvaren, mislim da nikada više mladih igrača nije bilo u uspesima Crvene zvezde. Rekao je Terzić da se ulaže oko 4 miliona godišnje u omladinski pogon, da je sam Mijatović produkt te škole, zato što se tu ulaže ogroman novac, pazite, 4 miliona je zaista sjajna cifra i da prosto to se isplaćuje. Znači, ajde da kažemo da je Bahar ostvario jedan cilj, ali ova dva nije. I sam je rekao Terzić da su u stvari dve utakmice kumovale odlasku Baraka Bahara. To su utakmica u Bernu i utakmica u večitom derbiju. Obe Bahar izgubio, znamo da je u Bernu bio dobar, da je Zvezda delovala dobro, promašila neke svoje šanse, onda primila golove i znamo kako je to završeno. A i u ovom derbiju ne možemo da kažemo da Zvezda bila lošija. Tu je tu, egal, 51-49, kako ko je gledao utakmicu će staviti na stranu jednih ili na stranu drugih. I to je još jedna jako bitna stvar, još jedna kontradiktornost koju je Terzić istakao. Rekao je da kada su tražili Bahara, da su ga gledali dosta ranije nego što su ga doveli, da ih je oduševio kada je dobio 4-0 Olimpijakos na Karaiskakisu, ako se ne varam, da su tada već negde odlučili da će ga dovesti, a da je onda pobeda nad Crvenom zvezdom, pričamo o Makabiju, stvar je bila prekretnica, rekao što je želimo ovog trenera. Znači, ti si ga gledao dugo. Rekao je Terzić da su imali sve preporuke od ljudi iz Izraela koji su poznavali tamo prilike i faktički ti si doveo dugoročno rešenje, dobro si ga ispratio, a onda nisi stao iza njega. Svideo ti se on zato što je igrao modern futbal, zato što je igrao agresivno sa visokim presingom, modern i napadački futbal, a kakvog sada trenera dovodiš? Malo kasnije ćemo i o tome. Tako da suštinski zadovoljan je Terzić, ali nije mogao da stane iza njega. Čak i rekao, bolje je ova bila Liga šampiona nego pod Milojevićem. Jer tada setimo se 6-0, 5-0, ok, imamo pobedu protiv Liverpoola, svakako. Ovo nije atak na Milojevića, daleko od toga. Ali samo hoću da kažem, zadovoljan si kako igrao, takvu zvezdu želiš da gledaš. Čak je Terzić rekao da mu je bolja bila ova zvezda u Ligi šampiona nego prošlogodišnja u Ligi Evrope, gde je protiv Monaka i, ako se ne varam, protiv Trabzona delovala veoma loše. Znači, sve ukazuje da si ti donekle zadovoljan, ali da dva rezultata ti ne idu u prilog. Ako ste gledali moje klipove s početka sezone, više puta sam govorio da postoji mogućnost da neće Zvezda izaći iz grupe Lige šampiona i da to ne treba da bude eliminisajući faktor koji će da otera Bahara. Ali na kraju i nije bio taj faktor ključan, jer Terzić je na pitanje novinara da li bi Bahar ostao da je dobio derbi, rekao je da je pobedio u derbiju, da je zadržao prvo mesto na polusezoni, Barak Bahar bi dobio još kredita i vodio bi Crvenu zvezdu u narednom periodu. Međutim, to se nije desilo, prosto, eto, izgubio je derbi, to puno znači. Ja ću se osvrnuti možda u nekom narednom klipu malo detaljnije o toj analizi Baharove sezone, ali svakako, znači, nisi izašao iz grupe, drugi si, izgubio si derbi i prosto to je bilo dovoljno da, bez obzira na to što si zadovoljan sa dosta stvari i što je sam i Terzić rekao da treba vremena, kao što ja na ovom kanalu govorim 100 puta, treba vremena da se toliko novih igrača, novi trener uigraju, da se postave sve stvari na svoje mesto, ipak i bez obzira na sve to, odlučio si da ga otpustiš. Zašto? Zato što sada je sva odgovornost na Baharu. Na poslednjoj anketi koju sam ja napravio u nekom od svojih live-ova, mislim da je 67% vas bilo za odlazak Bahara. Znači, čak i u jednom momentu je rekao, otišao zbog ogromnog pritiska javnosti, čak je rekao, narod je protiv Bahara. Znači, Terzić je na kraju morao da, kao što sam rekao, ne mogu ja da menjam DNK zvezdaša. On je otpustio Bahara zbog navijača.
Jel to je manje više rekao? Poslušajte kompletnu konferenciju za medije. Zadovoljni, ok, rezultati, znam da treba vremena, ali navijači, javnost, to je to. Video je komentare, naravno nije gledao možda moj kanal, ali komentara ima svuda, jeli. Bačen je komentar za Milojevića, da li da dođe, ne. Pogledao komentare, velika većina vas je za Milojevića. Ok, super. Jel gledajte da je sada... Šta je on trebao da uradi? Po nekom mom skromnom mišljenju, ali da se pozovemo na Gvardiolu, da se pozovemo na Artetu, da stane iza trenera. Dugoročni plan, sistem, stalno to spominje, umjesto da je stao iza svog projekta i rekao, ljudi, ajde da damo čovjeku priliku, onda bi svu odgovornost uzeo na sebe. Ovako je sva odgovornost na Baharu. Bahar je kriv, idemo dalje, dolazi Milović, wow, svi su srećni, svi su zadovoljni, sve smo zaboravili, krećemo iz početka, wow. A da ga je zadržao, sva odgovornost bi pala na Terzića. I u slučaju da eventualno ne osvoji titulu, što vidimo, Partizan je dobar, vrlo lako može da se desi da Zvezda ne uzme titulu, jeli? I da se to desilo, sva odgovornost bi bila na Terziću. Ili bi svi rekli, ti si ga doveo, ti si ga zadržao, kad smo mi hteli da ide, ti si mu stao da mu držiš leđa. Znači, šta je Terzić uradio? Poslušao je javnost, poslušao je vas navijače, otero je Bahara, doveo je koga? Doveo je čoveka kojeg ste vi želeli i sada ćemo da vidimo kako ćemo ići dalje. Da li sam ja protiv Milojevića? Ne, nisam protiv Milojevića, zašto bi bio, čovek je odradio sjajan posao. Međutim, ja postavljam pitanje Terziću. Ako si želeo modernog trenera sa napadačkim fudbalom koji igra visoki pressing, zašto si doveo Milojevića? Kako je Milojević igrao sa Zvezdom? Kako je Milojević igrao u ostalim klubovima? Ja to sad ne znam tačno. Evo pitanje za vas. Kako je Milojević igrao u prethodnim klubovima? Želiš ovo, doveo si onog. Kažeš nećeš Zvezdu koja je gubila 5-6-0, doveo si trenera koji je to omogućio. Ok, ta Zvezda i ova ne mogu da se porede, nije ni izbliza tako. Ali moje pitanje je šta sad radiš? Krećeš opet iz početka. Pazite jednu stvar, na pitanje šta se dešava sa NDI-om, rekao je da, Terzić je rekao da je on trenutno u minus fazi, da se nije dobro prilagodio, da je izgubio samopouzdanje i da se radi na njemu. On ne može da napusti ekipu zato što ne može da igra za treći klub u jednoj sezoni i on mora do kraja sezone da ostane u Zvezdi i ravnopravno će se boriti za prvo mesto kada Milojević krene u pripreme. Šta je suština? Rekao je da je to bila isključivo želja Baraka Bahara. Znači, ti si doveo trenera kojem si doveo tri stručnjaka za njegov stručni štab. Skupo si ih platio, doveo si mu 4 miliona skupog napadača i onda 3 meseca nakon tog napadača, ili ima 3 meseca, možda ajde 4 maksimala, nepuna 4 meseca od kako je stigao NDI, ti nećeš da staneš iza njega. Znači, sve nam govori da, ne znam, verovatno se dosta vas neće složiti sa mnom, ali fudbalski, mislim da je Bahar trebao da dobije još malo kredita, da dobije priliku do kraja sezone. Ali ovo populistička odluka gde ti jednostavno izlaziš u susret navijačima, prebacuješ krivicu na trenera, dovodiš novog, taj novi ako ne uzme titulu bit će, pa dobro, tu je tek polu sezonu, ajde idemo sad u novu sezonu i ti si sebe rešio. Jasno mi je šta Terza radi, kažem, nije ovo ni atak na njega, ja nisam za to da on sad ovako ili onako, u principu tačno je kad kaže rezultati se gledaju i on će stojati kao jedan od najuspešnijih predsednika Crvene Zvezde. Ok, neće imati Bari, jasno kao dan, ali to šta je Zvezda napravila u proteklih 6-7 godina je zaista sjajno i njegovo ime stoji iza toga. Ajde sad i da mu verujemo, ajde da vidimo da li je zaista procenio da Milojević ima kvalitete i da ovaj tim može da izgura prvo do titule, posle do Lige šampiona. Vidjet ćemo, kažem, ima ozbiljan posao. Drugo mesto, Partizan se zahuktao, pričat ćemo o tome kada se završi sezona, ali eto, da zaključim. Mislim da je trebao Bahar da ostane, ok, nije, idemo, puno poverenje Milojeviću, idemo da vidimo šta može da uradi i da nastavimo da pratimo naš fudbal. Ako već niste, ostavite komentar pa se vidimo. Pozdrav ljudima.